da biste vi mogli da organizujete bilo šta, apropo ove priče koje je izgovorio predsednik Jovan Popov, a Vršački vinograde, moram da se nadovežem i ja, morali biste da se organizujete na da taj način, da bi vas neko prepoznao kao organizaciju koja je ozbiljna, koja možda sprovede određene programe i za te programe bi dobili određeni novac, ne da vam neko pokloni. Bož sačuje, to više nema ništa. Na poklon dobite jedino život rođenjem od majke i zaslugom delom i oca, sve ostalo mora da zaradite. Tako da bi vi tim sredstvima mogli prvo da ih oplodite, da napravite nešto, da imate prihod i normalno u svakom slučaju da ih vratite. Da vam kažem, evo vidite, za ovim stolom nas sedmora sedimo, ja radim u PTT-u, mogu da kažem da je dobra plata, što bi se ja zaručio da idem po Aliboru, po selima i da pričam tu priču. I on po vinogradima isto neka pristojna primanja, moja koleginica Olga Retro Vojvodina, isto primanja, Banat, tu negde. Znači, svi smo negde sa platama da bi mogli kažemo čuj šta nama to treba. Međutim, ako ste dobro slušali predsjednika, rekao je, pa dobro, kako mi možda zaradimo da naše plate, ukoliko oko nas vlada beda i jad, ukoliko ljudi ne rade, nema se primanja, i onda mora na neki način organizam, ukoliko neće se bavite politikom, a hoćete se bavite sindikatom, a niste umeđu vremena za ovih 15 godina postali kapitalista, jer verujete ni tamo više nema mesta, puno je, ko je postao, postao, ko nije, ostaje vam da se organizujete, da ćete kroz udruženja građana, da ćete kroz sindikat, da ćete kroz neke asocijacije, to mora sami na svakom svom prostoru posebno da odlučite šta može u tom momentu da ima upotrebnu vrednost. Ne priča kao priča da ste nešto uradili, nego tim što ste uradili šta može da sprovedete. Te ciljeve koje će napišete na papir, ona programska opredelenja, da je neko štance onako, svi jednako pišu. Ako pogledate sindikate, imate tri sindikalne centrale, pogledate njihova programska opredelenja, uglavnom su ista, da im ne ponavljam šta je. Međutim, problem je u tome, u tim ljudima koji to sprovode ili ne sprovode. I na koji način sprovode. Moment kad vi odlučujete da li neko je nešto uradio ili nije, je onaj koliko ste informisani. Oko informisanja već znate kakva je situacija, da sredstvo informisanja ne bi bili političari kad ne bi držali. Zna se političar da je prvo za pare, pa onda sad za sredstvo informisanja. Ranije je bila novina, sad je televizija i elektronski mediji. I oni vam serviraju neku priču tako kako jeste. Predno par meseci jedan od vodećih naučnika je rekao da ovo područje, nemoj da vežete za reč da će pogrešiti istok zapad, da li je rekao istočno od Tise i zapadno od Južne Morave, više nije poljoprivredni kraj u kojem se gaji kukuruz, pšenica i takve kulture, nego mora da se pređe na kulture koje izdržavaju visoku temperaturu, žarka leta sa malo vodenih padavina i da moraju da ko se na vreme preorijentiše, a to je jako skupo, jer pazite ovim prostorima, sad ko se bavi poljoprivredom ima mehanizaciju za takve neke kulture, teško da može jedan put da se prebaci. Ali da se napravi neki program ozbiljan i da bi sindikat stao iza toga i promovisao, potrebno je da na ove četiri opštine bude barem manje 100.000 stanovnika. Jer u Evropi i neki projekti iz Evrope niko nije zainteresovan za manji broj stanovnika. Prema tome, hoće ili nećemo, ove četiri opštine mi mora da se udružimo, mi smo to krenuli pre 4 godine, nekako geografski tu smo svi oko 40 km manje više, jedni drugi na upućeni, upućeni smo kulturno, obrazovno, na neki način i što se tiče privrede, rade neki ili ne rade. I smatramo da je ovo jedan od mogućnosti gde biste vi mogli konkretno, ovde koji ste došli, na kraju kraja da nešto ponudite onima koji ćete preneti sa ovog sastanka šta se ovde dešavao. Jer ne može neko kaže isto ovako pitanje, pa čekaj, imali smo mi pametnija posla, nismo mi zaludni, na primjer iz Vršca došli smo ovde, jer ste vi došli iz Zagreba, mogu da sedim da gledam nešto na televiziju, nego mi sad priča neko prodaje, neku priču koju sam ja čuo već više puta. Zato smo došli ovaj put sa nečim konkretno, postoji mogućnost velika razvojna programa i da ljude koji ovde nemaju mogućnost nekog razvoja što se tiče privrede koja je postojala takva kakva jeste, vi ovde koji ste, i oni drugi koji će prići, jer uvek neko čeka iza ćoška, da kažete da postoji mogućnost da se uključite u taj program, ovo što je govorio Jovan Popov, da ne bi neko drugo skočio umjesto vas. Jer verujte, ako neko dođe sa takvim razvojnim programom kao što je predstavio ovaj strateški partner za Italiju, ako to bude, neće on čekati nikom. On će tražiti neku organizaciju, organizovanu grupu ljudi, kako god se ona zvala, koji će moći da iznese taj program koji će onda ono prezentirati. Znači, ne pojedinačno, ne sporadično, jer niko nema toliko, mislim da ovde nema latifundija da neko ima po 200-300 hektara da raspolaže pa da krenu taj program, mora
morate sve vaše razlike i svađe i nesuglasice kao sugrađana i ovde da se sporazumete i da se nađete u nekoj toj priči, inače alternative nam nema. Zašto biste propustili taj voz da bi jedan od deo vaših aktivnosti se usmerio na vršačke vinograde i na razvoj tog vinogradarstva, jer to je budućnost, ne samo što vi hoćete, nego klimatske promjene su takve kakve jesu, rekli su nam naučnici svoje, a kazali su na vama je, gospodo, i svih ostalih struktura da upoznate ljude, da ih uputite, pa ko se kako snađe, nema posle da se žali kad dođe, e, sad je došlo što mi neko nije rekao. Mi nismo hteli ranije ovde da dođemo kod vas, da vam pričamo priču oko organizacije sindikata. Pa šta, mislim, postavite pitanje šta mogu da dobijem. To je prvo i poslednje. Međutim, mi možda da govorimo da dobijete ništa. Dobit ćete rad, dobit ćete odgovornost, dobit ćete dosta utoka slobodnog vremena sa neizvestnim rezultatima da će to nešto da doprinese vašem boljem radno-tehnološko, socijalno, materno i tako dalje, da ne pričam ko oni profesionalni sindikalni funkcioneri. Dok god nismo imali neku priču završenu po ovom što je predsednik ovaj izlagao u Košaški nagrada koja još možda nije, ali nadamo se da u to dobro smer ide, nismo hteli da idemo promociju po selima i da pričamo praznu priču. 4 godine smo to gurali, šikanirali su nas, svašta su nam pričali, zato što smo dirnuli u osinjak određenih finansijskih krugova i velikih interesa, jer verujte, nismo mi toliko pametni u odnosu na drugi, da oni nisu vidjeli koja je to mogućnost velike zarade i investiranja, gde bi se vratio taj novac lako i sigurno kao takav. Ako budete hteli da se organizujete, najvažnije je da ličnim primjerom prepoznate neko koji će moći da iznese tu priču, ne samo koji ima dobru priču, dobar je govornik, elokventan kao takav, nego nećemo doći mi iz vrsta, kažem, treba Đura, Šaja ili Paja da bude taj, nego vi ćete to prepoznati, naročito neko koji je domaćin, koji se dokazuje i pokazao kroz rad. To je jedan od preduslova da preuzme na neki način odgovornost, da nađe još više takvih ljudi i da se organizujete kroz jednu interesnu organizaciju gde ćete moći zastupati svoje interese. I da ne bi ovo i dalje dužio, mogu da vam kažem da videli ste sad, unazad 5-6 godina, bilo je raznih protesta poljoprivrednika na raznim osnovama, izlazili su na puteve od gore Vojvodine pa dole do Srbije, ciklično zavisi kad kako. Međutim, da se poštuje zakon, kako u zakonu piše. Neko bi rekao, pa dobro, onda ne bi trebao sindikat, zakon se poštuje i sve bi bilo lepo, svi bi dobili svoje prava. Nije to tako, zakon samo daje određenu mogućnost da ostvarite određena prava. Ako se vi ne znate da se organizujete ili ste slabi kao takvi, vi ne možete ostvariti ravnopravnost. Ravnopravnost pripada jakima, a slabi su dužni tu da sprovode ili da se organizuju da se približu jakima kao takvi. Da bi ste mogli da ostvarite svoje prava, a zadnje je nešto da se izađe u protest, jer tu je neko već izgubio u tom pregovaračkom procesu, jer meni ne može niko da objasni da nešto što smo se ovde, pretpostavimo, mi dogovarali, pa se nismo dogovarali, sad smo izašli na ulicu i napad smo se dogovorili. Pa kakva je razlika? Znači, neko nije uradio svoj zadatak. E, da bi se u toj organizaciji sindikata, kako god se ona zvala, ali zvaće se isto naročito za poljoprivredne proizvođače, tu grana postoji prehrane, zato i ovde stoji ova zastava, to će vam biti krovna organizacija, na neki način, da biste ostvarili protest u neke svoje zahteve. Jedino sindikat po zakonu može da organizuje protest i da se izađe na ulice. Nikakvo udruženje, nikakve političke partije imaju statutu, tačno piše da tako nešto ne mogu da organizuju. Po zakonu jedino može sindikat. Što se zakon ne poštuje, da ne pričamo tu priču, to je deja vu, vidimo već kako se završava. I da ponovim nešto što ste svi čuli, a zgodno je za ovu priliku. Ima dosta tih kineskih poslovica, pa ja moj kolega Šali je rekao, kaže, pa najbolje ona kineska poslovica da ne poslušaš kinesku poslovicu. Ali ajde da spominemo jedno sad ovaj put, što kaže, onaj nije prijatelj koji mi pokloni ribu za ručak, nego me nauči da ulovim tu ribu pa da imam i danas i sutra i preksutra, da ne zavisim od drugih. Da li ćete vi iskoristiti ovu mogućnost i prepoznati da ovo nije prazna priča, da iz ove priče, iz ovog projekta, danas, sutra, sleduje dobrobit za vas pojedinca, ali ne pojedinca kao pojedinca se prijavi, nego da se organizujete u organizaciju, verujte, to opet leži na vama. Na nama je samo da vam damo počnu logističku podršku i da ove 4 opštine u jednu subregiju organizujemo, evo da vam kažem, to već ideja naša 4 godine postoji, političari su već preuzeli, imate preko javnih medija, vidjeli ste i oko kampanje, svi su se nekako nazivali, čak su dali i lažne nazive svojim političkim organizacijama, iako to ne može.
ne može da bude za jedan grad neka evropska regija, nego može da bude za 4 opštine, mora 100.000 stanovnika, to sam već objasnio. I nismo ni završili posao, niste ni vi završili posao, koliko prihvatite i uđete da se organizuje. Ostaje nam Plandište, već imamo organizaciju, ostaje nam i Bela Crkva. Kompletno jedan ceo region gde će se nosilac određenih aktivnosti biti ono što je izgovorio Jon Popov i ono što vam je predočeno kao tako. Ne samo vinogradarstvo, nego voćarstvo, zona tri proizvoda rečeno koje možda prodamo Evropi. A zašto možda prodamo Evropi? Zato što smo siromašni. Ako će kaže, pa to je nelogično, kako, zašto si siromašan? Pa evo, sad smo dolazili, ja sticam okolnosti, putujem često za Beograd, ode kroz Alibunar, tu sam u članku za kolektivno pregovaranje u PTT-u, pa hteo ne hteo, autobus me vozi tu, kad vozi, kad ne vozi. I zadnji put kad sam došao prvog snega, prošao sam ovim potezom od ovog vašeg izvora, ono je jad i plač majke Božije, gledati koliko je neuzorano onaj potez deo, samo se žuti. Nigde nisam vidio, malo sam vidio crno da je uzorano nešto kao tako. Međutim, vratim se na priču zašto siromaštvo. Pa nismo imali dovoljno para za đubriva, nismo đubrili koliko treba po evropskim standardima i sad to siromaštvo i to zlo vraća se na neki način dobro, jer možda proizvodimo zdravu hranu za kojom plaćaju Evropljani i plaćaju velike pare. Samim tim što nismo tu zemlju, ne da nismo hteli da zagadimo, nismo imali para. Jednostavno radili smo tako kako smo hteli i kako smo mogli. U okviru tog jednog celovitog programa nudit će vam se razne organizacije. Imate ADF, čuli ste iz Vršca, da oni imaju određeni deo programa. Imate političke partije, isto oni imaju određeni deo programa, ali samo dok su na vlasti i dok su u opoziciji. Onda u tome pričaju, kad dođu na vlast već malo zaborave, ima se drugi prioriteti i stečene navike. I zato ovde kao organizacija sindikata. Evo, nama je trebalo 4 godine da prihvate tu priču što se tiče vršačkih vinograda i da prihvate da strateški partner samo sa strane, koji ima interes, ima tehnologiju i ima tržište, može da obezbedi određeni razvojni program. Jer svi drugi koji su hteli da dođu, znate Vršac, bili ste Vršac, ona je odlična, lepa je ona padina gde su vršački vinogradi, a znate za šta? Za izgradnju deluz kategorija stanova se prodaju za velike pare, a ne da drži vinograde. Što da on rizikuje, danas bolest naiđe i onda izgubi velike pare. I to niko ne bi mogu mu zabraniti. Ljudi dostanu bez posla. Međutim, došao je neko koji je imao viziju. Evo, gospodin Jon Popov, on je inženjer. On je žrtvo i svoju platu i svoju poziciju, stao je sa ove strane, baš zato danas, sutra, što hoće, da iza njega ostanu određeni rezultati rada i tih radnici da imaju određenu sigurnost. Bilo je, verujte da ne bilo lako. Evo, mi znamo koliko smo puta kod njega bili u preduzeću, pa zašto se mi nismo privatizovali, pa sad bi imali akcije kod Hemofarm, pa sad bi naša akcija vredila 5.000 dinara, ne gledajući da bi imali nekog gazdu koji bi istoga, kao što je taj, ja se ne stidim da kažem, kao što je taj isti kupio to što je kupio u Šapcu, pa je preneo tehnologiju, pa je otpustio vamo 500 radnika, pa mi ne znamo šta ćemo s tim ljudima, a oni ne sme da se jave, sve čekaju da će ih pozove danas, sutra da radi, od toga nema ništa, više ta proizvodnja nema. Masne i bazne kiseline, tamo što je bilo proizvodnja tabletarno, sve otišlo u Šabac kao istinci program, on je svoje završio, to je veština poslovanja, tu mu niko ne spori, ali ovde nam ostaše ljudi takvi kakvi jesu. E da se to ne bi desilo u vršačkim vinogradima, sad kad je došao ovaj strateški partner i tu završavam, ljudima je pao kamen sa srca, verujte, posle 4 godine straha, posle 4 godine ubeđivanja, razvlačenja, pravljanje paralelnih akcionarskih društava, pogledanje klipa u točkove, mislim, ne možete za 4 godine se ispričati šta su sve radili. I sad kad je došlo ovo, najviše su ćutali i nisu ni reči rekli oni koji su bili protiv. Jer hoće da zadrže pozicije gde jesu. I završeno s time, ako hoćete da se nađete u ovom programu, mogućnost jeste da se organizujete baš zbog ovih mladi koji bi trebali tu da ostane i da rade i da jedan od segmenta tog posla, što se tiče poljoprivrede, bude to na neki način vinogradarstvo i deo razvojnog programa ove opštine. Nemojte da vam neko priča da može da pokrene privredu, da može da pokrene nešto drugo. Koristite ono što je Bogom dato i prirodom dato, iskustvo vaših očeva i dedova i da se uz logističku podršku i organizaciju koja postoji na nivou Vršačkih vinograda, nadamo se, završit će se do kraja, možete da idete napred. I vi i ovde gde ćemo ići u Belu crkvu i ostaje da proširimo tu ideju. Onog momenta kada bude projekat, da vi budete spremni da dođete, ne kao pojedinac, nego kao organizacija. Zato smo došli. Jer ukoliko vi budete radili, ukoliko vi budete imali određena primanja, i mi svi ostali koji radimo u državnim javnim preduzećima, moći ćemo da nekom prodajemo svoje usluge i da imamo platu. To
To je čisto sebični interes, jer ukoliko vi nemate, nećemo imati ni mi.